70 sedmo umrla. Je 77 nije umrla. Azila. Azila je umrla prije Bože. Ona 46. Ja posle rata ovdje. Ovo je rotinka. Umarla majka. Znam, znam. Ja malo prije čitam. Nikako da, da dođem sebi. Koji hvala, ona je rotinka. Baš sada da, da malo bolje, jedno da vidim. A vidi, Nino, za ovaj hlad. Vidio sam ja ljepote te. Debeli hlad, što kažu.